Jabari Parker. Da se ne ljubimo, što bi vi rekli. U chatu, dakle, kažem, više zaista uz dužno poštovanje privatnih stvari, on kaže čovjek da je na 100%, najme, molim te da si ovako na 100%. Možemo da ga sačekamo da odigra protiv Studentskog centra u Morači pred 300 navijača, opet dobro, ali ja ne bih. 7 poena, 1 od 3 za 2, 1 od 5 za 3, 2 od 2 sa penala, taj čovjek deluje jako čudno. Govor tela je njegov jako čudno. Njegovo kretanje u odbrani, dakle, videli ste kako mu Željko pokazuje jednom, idi na drugu stranu, šta radiš tu, treba ovi da igraju 2 na 2, tu je se videlo da se čisti strana, da bio, on stoji u ćošku, da mu Željko nije rekao idi tamo i sad Željko ko mora u svakom trenutku govori ti idi tamo, to je već mnogo. Ja bih rešio ovu situaciju sa Jabarijem Parkerom, ne u smislu, ne kažem, postoji više opcija, da ga otpustiš, daš mu pare i kažeš ne ponovilo se, da ostane tu, pošto je najbolji na treningu, da ti pomaže na treningu, da sad na treningu gruva, da ga plaćaš i dalje i da ga čuvamo za kup. Ne znam stvarno šta da vam kažem, ali ovako više definitivno ne ide. Kažem, jednostavno ne sjećam se njegove dobre igre, on je Realu dao neke silne poene, ali je to bilo jednako teški šutevi, čudni šutevi. Pritom je Partizan, kad je on igrao dobro protiv Realu, u prvom problemu gubili smo 20, pa kad je on izašao i kad je Dwayne krenuo nešto, pa smo na kraju stigli gotovo do egala. Zaista mi ne treba više drugi pik na draftu. Dovoljno mi je narušeno zdravlje lošim igrama Partizana da bih i dalje pratio Jabarija Parkera. Što se mene tiče, ne očekujem ništa, a očekujem da ga što manje gleda. Zaista ja u sportu i u životu mislim da treba daš nekom šansu. Tečku želim sve najbolje, ne treba mi novi Ife, ljudi se ovde spadaju u njegov račun, on tamo se pravi blesav kad ga pitaju jesi dobro, sve okej, on kaže ne znam o čemu pričate. Sad kaže da je na 100%. Pa čekaj, pre 2 dana si rekao da te boli, kako si jedan na 100%. Uopšte neću se bavim više tim, ne, dosta sam se bavio. Dajte ljudi, pustite me da gledam košarku. Ti očigledno u Partizanu ne možeš da igraš dobru košarku.